Evo, videli ste, dragi gledalci, ja prateći dešavanja i komentare po društvenim mrežama i uopšte i ispod klipova ovakvih, poput ovoga, mnogi kažu, većina ljudi kaže da je ovo u stvari bio prvi njihov razgovor, katastrofa, ovo se delovalo, ali da kažu jedan drugom šta stvarno misle, a ostalo je sve bilo pretvaranje. Filipe, kako si prešao preko toga kada si zbog Dejana dobio taj nadimak na mrežama Krompir u kaputu? Šta ste ovdje sve svašta govorili, ti si rekao da je on tvoja kurva? Šta sam ja imao Milana nadimaka i to? Meni ja ne volim gledati tako te klipove tih svađa, pogotovo svađa nekih di ja izgovorim neke uvrede ženama, ružne, a ne volim gledati s muškarcima neke svađe, to ko dve žene, razumiješ, di tu nema nečeg konkretnog, to je meni bez veze. Mislim da nismo mi imali puno ovakvih slučajeva. Mislim da dve svađe su bile ovakve, ova i jedna ona sa šlagom i možda još jedna dve prepirke. I nije to toliko možda koliko bi neki drugi ljudi da su se nalazili u takvoj situaciji, mislim da bi ratovali 0-24-10 mjeseci. Da su se našli u takvoj situaciji kao nas dvojica. Jebi ga, to je bio sam početak. Ja sam krenuo sa Dalilom, tek smo ušli u vezu. Dejan je pričao u tom momentu, koliko se ja sjećam, meni kakva je ona, ovo ono. Krenuli smo od neke normalne rasprave i na kraju smo došli do ovoga. Malo po malo, s vremenom, valjda kako se i on hladio od te ljubavi i od toga svega što se izdešavalo, mi smo imali sve manje i manje potrebu za tom nekom svađom. Znaš kako, ja sam uvijek govorio da ostavljam lufta što se tiče njega u nekim komentarima i u nečemu, ali sam se ogriješio o njega. I onda nisam imao potrebu sad nešto da skačem, znaš ko možda nekom drugom. Na prvu ili nešto, ili šta sad da ja nešto se ističem, sad ću ja loše komentirat ili okretat ili ovo ili ono. Mogu sam 1000 puta da radim za vrzlame, nisam imao potrebu. Ali si često njegova izlaganja i njegove komentare za crnim stolom komentarisao i sa Dalilom i sa drugim učesnicima. Jesam i to. Ne njemu u oči, nego znači iza leđa. Da, ali 1000 puta sam isto tako i u nekim situacijama. Znaš, ja mislim da sam ja u mnogo situacija bio pravedan. To je moje mišljenje. Ne prema njemu, nego generalno. Ako je on bio u pravu, ja sam bio prvi koji će kritiku dati Dalili i koji će sasut na nju. Ako sam smatrao da ona u pravu i da on za neke stvari nije u redu, ja sam bio spreman da uđem s njim u ovakve situacije. Isto tako i sa drugim ljudima. To što ja kasnije izgubim kontrolu i što se sama ta tenzija ljudi sa strane, ovo ono obezbjeđenje, mi krenemo u žustru raspravu, pa ja odem daleko i s nekim riječima i to je nešto drugo. Ali mislim da sam uvijek gledao, naš onako u glavi svoj sam bar znao šta je ispravno u tom momentu, ko je u pravu, ko nije, kako ide situacija. A jebi ga to što se otme kako svojeno. Kako ti izgleda sad ovo? Pa smiješno mi je. Prosto nije bilo normalno da vas dvojice budete tako dobri? Pa nije bilo normalno, ali su okolnosti... Na stranu to što ti sad napominješ, zahvalan si, okej. Ne, uopšte, kad pogledaš situacija je tamo tako kakva jeste. Ne možeš se izbjegavati ni non-stop. Ne mogu ja sad, na primjer, kad su bile kocke, sad su nam puštali snimak, ne mogu sad igram i umisle kocke, sad da ne igram. Najbolje da se obesim zbog njih dvoje, da ne radim ništa, da odem u govornicu i da budem u govornicu. Ovdje si ga mrzeo, u ovim trenucima. Pa nije to ni bilo, nije nikad bila ta neka sad mržnja, nego to je sve bilo ono. I situacija i situaciju. Nije nikad bilo konstantno sad da je posle toga trajalo još naredne 3-4 dana nešto ili... Uglavnom to prođe posle emisije, nego eto, sam prostor, sve nešto to što se izdešavalo, mislim, svakako ljudi uđu u sukob, desilo im se nešto slično ili ne, u suštini se slično i ne dešava, ali svakako su ljudi uvijek ono na korak do neke rasprave, da li je to tuđe mišljenje, ti ne odgovara, greška u tome, kontradiktornost, bilo šta, ti sad odgovoriš drugačije, već kreće rasprava. Mislim, nama se to odmah čim nešto prokomentarišem uhvatalo, sve se povezivalo. Pogotovo kad su osjetljive te neke teme. Znaš kako, ja kad bi neke stvari koje bi iskomentirao kod njega, koje mi nisu bile možda recimo kod njega onako za drugarski ispravne, koje bi rekao za nekog drugog, ne bi se tumačile. Isto tako i on. Kad bi rekao za njega, to bi se tumačilo, vidi on sad naš zbog tog i tog. Tako da je to malo čudno i onda mi je bilo bolje da ako nešto zamjeram ili ako nešto opravdavam ili ako sam za nešto ili protiv nečeg, da kažem negdje sa strane. Da li to bilo Dalili ili nekom negdje na zidu, pod trijemom ili negdje drugdje. Ali ljudi su malo i to predstavili kao da smo ja i on bili najbolji prijatelji nakon svega toga. Znači, nikad ja i on nismo sjeli nešto, razgovarali, ne znam ti ja šta kako bili, nego jednostavno, eto, kad se sve to završilo, kako se završilo,
završilo i zbog njegovog odnosa u kojem sam ja nekad bio učesnik i zbog mog odnosa u kojem je on bio, nekako smo napravili tu neku korektnu distancu. Naš, ono, Aleksandra, je li ti prirodnije ovo što si sad videla, ma koliko to ružno bilo, je li ti prirodnije ovaj odnos ili ono što smo gledali, ta njihova slikanja, Zetko i to? Joj, pa... Se ježilo toga? Znaš kako? Pritom, ipak je i to tvoj bivši dečko, aj sad, da izuzmemo sad Dalilu. Da, ovaj. Pa, generalno, meni nije normalno to da, kako su se oni nazivali, Zetko, ovako, onako, ali bolje i to nego da su se klali. Kao na ovom klipu, ne smatram da će on ikada imati neki dobar odnos i da će se zaboraviti to sve što je bilo. Kako bi se ti osjećala ako stvarno Dejan izradi sliku Filipa Cara i okači je u dnevnom boravku u Veterniku i ti stalno gledaš svog bivšeg dečka kako visi na zidu? Dobro, znaš ono kad uđe Aleksandar, okrenemo ga na kontra. Ne, neće to uraditi. On se šali kada priča takve stvari. Nije bar toliko poludo koliko ja vidim. Nije prirodno da oni budu u dobrim odnosima, ali ni ne treba da se svađaju, niti da dolazi do onakvih rasprava i konflikata. Ono što sam ja primetila jeste ono što ti kažeš. X puta sam ja čula. Ja stvarno, ja sedim ovako, pričam s njim, a ja čujem što se dešava iza. Ti njemu preneseš i on je nešto opsovo. I on viče ćuti. Koliko sam puta i čula, ne samo Filipa, Filip je sad nebitan u toj cijeloj priči. Mnogo za drugara je stalno i komentarisalo, ne znam, i kada Dejan priča sad u poslednjoj nedelji, glasajte i samo glasajte. Kad je pričao o glasačima, oni kao, jao Bože, da li je moguće da se ovo radi, te ovo, te ono. A ko ne bi volao da uzme tih 50.000 eura, svi se foliraju, razumeš? Nego je kao njima to sve nešto ispod časti, kao da kaže glasajte i samo glasajte. Ne pričam direktno. Ali ne pričam direktno samo o njemu. Pa ne, niko nije pozivao si meni Mensura. Da, ti Mensur. Tu je bilo dosta ljudi koji su te stvari komentarisali i dosta ljudi su komentarisali Dejana u negativnom kontekstu nekako. I koliko je puta i ona nešto i rekla i ova i ona. I koliko puta ja to čujem i koliko sam se puta ja indirektno provlačila. Uvijek sam nekako ćutala zbog njega, jer kada ja uđem u raspravu ili svađu sa nekim, ja znam kako se to završi, on napravi skandal i ko bude kriv, budem kriva ja, razumiješ? Mora, bila je situacija da ja kažem, ako ti sad prokomentarišeš nešto, ispašće... Mene nervira što ja sve čujem, svaki što sam sve čula, razumiješ? Ali ispadne onda, aha, sad, evo ga, traži razlog za raspravu, evo, baš sad komentariše, aha, sigurno, zato što sad ne obraća se tamo, pa on indirektno sad, na primjer, komentarišem gruju, aha, i non-stop se poistoveti nešto, non-stop se prave neke paralele, i to me nerviralo. Jedino što mi je žao i što mi je krivo, što u nekim trenucima nisam rekla ono što mislim. Evo, imaš sad narod pita, možeš sada... Pa imam narod pita, ali bilo prošlo, Milane, u tim trenucima, da, trebala sam da odgovorim, ali bila je takva situacija kakva je bila s Dejanom i prosto zbog nas to nisam radila. Ali veruj mi da se jedem zbog toga, jer kad čujem kome indirektno proziva i komentariše i po emisijama i ovako i onako, svašta bi nešto rekla. Ok, evo, čuli ste i njihove komentare nakon ovo haosa između Filipa i Dejana koji se desio na početku sa veze Dalile i Filipa, a da čujemo što kažu gledaoci na sve to. Halo, dobroveče, koga imamo na vezi?